primjer, kad je ono dobra lopta, tapšeš i kažeš da je dobra. Jel znaš nekog igrača ko je baš fair? Šta misliš? Od ovih poznatih? Djokovic. Aha. Mnogo mi je krao po jene i tako. Ne moramo baš da kažemo ime, ali... Djokovic Federer, hvala ti. Meni Šarapova i Onačkite Nadal. Meni Djokovic i Nadal.